ugorati što na 200. mjesto, da, zajebali smo konkurs. Znate šta, nas je progulalo 190, nećete verovati. Mi smo uspjeli da prodamo 50 zgrada Nemcima, i za tih 50 zgrada, to je 1,5 milijuna eura, mi smo kupili predsjedavanje 3 mjeseca evropske, pardon, svjetskog orona, znate ono što niko više ne gleda televiziju kad to predsjedavaju. To mi hoćemo sad tamo da niko ništa ne gleda. Što mi ne bi bili negdje da niko ništa ne gleda? Pa to vam je kvalitetno, brate. To je super kvalitetno biti tamo da vas niko ne gleda. I tamo da se ništa ne odlučuje. To je pametno. To smo vam vi. Zato uvek i samo uvek verujte našim rečima kad mi kažemo da ćemo mi nešto uraditi. A to je 100%. Hajde, ako smo obećali 1000 stvari, pa uradit ćemo, pa i makar jednu uradit ćemo, važi, zagovorim. Eto, 1000 ćemo vam uvek obećati, ali makar ni jednu nećemo uraditi, budite zadovoljni, molim vas. Ako makar ni jednu ne uradimo, to je bolje nego da vam nikad ništa ni ne obećavamo. Zamislite vi sad, recimo, mi izađemo i vi nikad vama ništa ne obećavamo. Zamislite sad ovako naše pričanje. Naprimjer, kad bi mi ovako, evo kafica, molim, sad ne stigla, vidite, i to ova dedema. Te dedema 27.000 eura. To je od kraljice Elizabete 2. Ali nećemo sada, mislim, mojim bogatstvima. Ne sam ja tu kameru svuda da upućujem. Dobro se ove kozice pokazuje. Vidite ove kozice. To se lepo 570 eura. Sve poklon. Imam 3.000 eura. Zamislite samo u ćevanjima. Ovim priglancima vunenim nećemo o tome da pričamo. No, nećemo. Vidite, moja golubica čeka da je upalim računar, pošto ona Giga se zove. Ona je jako smarta, ona tu ima neko Nikola Tesla, vrata te neke vibracije. Ja sam počeo pričati, znači, presekao sam se malo ovom kafom, volim kaficu ujutro, popijem posle medikamenta koji pijem, znači med, cimet i voda. No, mi od sada, znači, ja sam vam lepo razložio 1000 obećanja kada vam damo i kada ne ispunimo ni jedan, to je super! Ljudi, nemojte piti lekove da živite, brate, trovati tamo jetro, ovo ono, nemojte se sekirati, brate, što ništa ne uradimo. Pa bolje da ništa ne uradimo nego nešto. Zamislite mi sad nešto uradimo, recimo, aj mandat nam je, aj zamislite, recimo, nama je mandat 10 godina ili 20 godina i ništa ne uradimo. Pa to je bolje nego nešto da uradimo. Ništa god dohvatimo mi, da ne psujem sad. Sjedamo, brate. Pardon, na psovke. I što ono da radimo? Bolje da ništa ne radimo, tako? Hoće drugi pa će uraditi, to je naša parola. Ali mi to tako malo zbog kamera, da vi ne bi pili 5 besendina i ujutru, 5 u podne, 5 uveče, i 5 šakašika šećera uz besendine, da smirite krvotok. Mi to tako vamo malo pevamo pesme, to je nama nacionalni hod. Pa to vam je normalno, zato što i kaže politika je, mislim, nećemo sad da psujemo, tako jel? No, da ne skrećem sa teme. Znači, kada vam 1000 stvari obećavamo, to je bolje. Znači, kada se gledate javno, da li je to bio radio, da li na ulici negdje nas sretnete, mi volimo pored radnika, znate zašto? Taj znoj, to nama tigrovsku energiju nabacuje na naš etar. Mi ovako ne znamo šta ćemo od para, 500 do 1000. Oko 500 do milionče dinara mesečno. To obavezno, to smo sami sebi sredili. Jel, ne možemo, crvenu moramo svaki čošak, neće niko niš da radi. I mi svakom po crvenu, dok ne, recimo primjera, ja sad krenem ujutru da doručkujem i u kantini, 5 dinara nam je doručio tamo na našoj kantini, da mi svi okupljamo, mi političari. I sad recimo neće, doručku nije stavila dovoljno meni vegete. Ja zamorajući ću kupiti vegetu, sekretarica neće, ona igra igrice na Facebooku ili negde igra igrice, zauzeta je uvek, telefonija je zvrlja, ona tamo građane non stop priča istinu kao i mi, kako neko zove, oni istinu stalno pričaju kao i mi, pa znate kako, Iver ne pada daleko od kvade. No, mi da bi išli kupili vagetu, mi moramo platiti 1000 dinara šofera, pa onda 1000 dinara onu ženu da nam nađe najbolju vagetu, ne daj Bože da nas sad neko otruje, mi vrlo dobro znamo kako su kvalitetni proizvod, mi smo ipak 100, ispred Konga 199, mi smo kupili Jedinjene nacije, predsjedavanje, Kongo to nema. Kongo ne presedava čak ni afričkim ovim bušmanima. Bušmani, bre, imaju predsjednika, ja mislim, sad ću vam reći ko je predsjednik bušmana, Zaire ili ne, čekaj.
Južnoafrička republika sa predsedava ove godine, oni svingusi, što imaju šesta do ramena, e, oni predsedavaju ovaj, bušusima, ovim što skaču, znamo se što skaču, pa onda non stop moramo televizor da okrećemo popreko da bi videli dok se skoče. Mi to svi radimo, mislim, mi političari, mi međusobno se samo družimo, nećemo mi da se družimo sa ovim vašljivim ljudima što nemaju ništa u džepovima. Na te vaške pređe onda kod nas, onda, ni, onda mi ne imamo milion čovjek, imamo 999.000 dinara. Znate, šta je nama jedan dinar kad fali? To je, brate, ko sva dugma na sakovu, bre, ej, Versace. Šta je vama, bre? Ti se zvezati, mi verujemo u pare. Ne verujemo mi u prazno obećanja. To što mi imamo u folkloru, to mi smo dobili, bre, još nasledstvo, mi smo to nasledili od Čika Tita. Pa da, ta obećavanja i to lepo smejanje. Pa šta mislite da mi imamo? Sad pričamo, ek mi kad dođemo na vlast, sve ćemo fabrike dati za dinar, sve ćemo radnike najuriti na ulicu, sve te radnike ćemo gurnuti u roblje američko, nemačko i svih ostalih jačih zemara, seksualno, zavlađenje organa i sve drugo. Pa znate šta, umiraće se svakih 5 minuta ko pečurke, ubijat ćemo ljude ko majmune na ulici. Pa šta ište kad mi to vama sve rekli? Mislim, na istina, kako hoćete, to može biti istina i neistina. Znate mi kad političari, pa za politiku se kaže politika je, pa zašto naučnici idu u politiku? Pa svi naučnici, samo naučnici idu u politiku, obični građani su ludi da idu u politiku, brate, ovi što gledaju TV. Oni neće da idu u politiku. Samo naučnici, oni koji dosta znaju, koji su pametni, oni su nama prvi glasački kadar. Oni lepo uzmu listić, odobrišu dupe, iskoristite listić i oni su nama najpametniji kadar glasački. Oni jednostavno retikliraju nam odmah te listiće. Oni, brate, što gledaju TV, to... Maš kralovi tamo ubiši se, onda mi jadni moramo brojiti. Natari nas, zamislite, od 4 godine mandata jedan dan da radimo. Mi samo taj dan radimo kad su izbori. Posle se samo zrebavamo. Ej, ja što bi volao da je nekoga dva svašnjih što ima nula u džepovima da vede malo da uživate s nama. Da ovako se pokrivate ovim ćebetom i se kašmira i tako to. Da imate ovakve poklone, vidite da se družite sa ljudima. Vidite ovu lampu. To su iz Italije lampa, metar, 2 metara ima, tu ribe se dignu, voda, menjaju se boje, to noćna lampa, ja imam 2 takve lampe, jedna lampa košta 1000 eura. Tako da, vidite moje stolice, Curon de Buron, ja sam u Istanbulu dobio, to su stolice Curon de Buron, tu 22 u Ladu Curona se prodaju. E, ja lepo sednem na to, a ja zovem da će nam vrlo da sednem da bi uđe duboko. Ja sednem odnazad da mi ništa ne uđe. Onda drugo ne uđe. Ja to samo uvozim i šveram na kamione i naravno, kakav PDV. Pa koja je budala prijavljuje PDV? Ha, PDV ne prijavljuje, brate, niko. Dok mu se ne desi ono što se desilo onoj bakuti na autoputu, dotle to te ide, tako to je. Šta da radiš? Gume nisu napumpali ujutru, biciklistička ta pumpa bila loša i eto to se desilo, vode masu propaste. Sad nemamo organizatora kako da nas organizuje, da nešto korisno uradimo. Mi dobijemo, na primjer, 300.000 eura i sad mi nešto trebamo da osmislimo neku ekonomiju, ovaj ovdje samo... Asfaltira ljubavnici put u šumi, suče iz budžeta pare. Ovaj drugi, brate, hoće da mu čerka letuje na Bahamima, baš kod nekog hotela što kvadratni metar plaže košta na 1 minut iznajmljivanje 4000 eura. E, baš ona hoće tu. Zašto? Pa zaljubila su nekog princa iz Monaka i on jedino tu čovek čita novine i baci pogled. On tu baca pogled zato što su tu kupili specijalna vrsta ptica. E, takve mi imamo probleme, to su naši ogromni kapitalni problemi. A ovo ovako, ekonomija i to, pa svjetska kriza je, nemojte sad. Ne smete, pa svuda je problem, svi. Pa vidite da i Rusija i Obama i sve te sveće svjetske zemlje, oni imaju svjetske krize. Mi smo mali, brate, mi, naša je Krišćina. Kad imamo krizu, brate, mili, to je strašno, nama banka centralna propadne, trezor dole 500 metara, moramo budužarima da čupamo trezor da bi imalo nešto para. Sada smo tek namakli para, eto je jednostavno, pola penzije nismo isplatili. Idemo par nempar.
koliko slova ima u ime.